Zdravo svim i dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i ovo je poslednji video ove godine koji nije u sklopu Vlogmasa. Znači, od sutra kreću vlogovi, kreće Vlogmas, različite videe i svašta nešto. Uglavnom snimam ovaj video zato što inače izbacujem video utorkom, četvrtkom i subotom. I zato što nisam sad žela da ovo bude neki challenge ili nešto tog tipa, to ćemo sve ostaviti za Vlogmas. Već je jedan video onako da bude kao recap ove godine. Tačnije, prolijela sam kroz videe koje sam snimala pre tačno godinu dana i nekako želela sam da prođem kroz te neke stvari koje su se promenile, da vam kažem šta ćete očekivati tokom Vlogmasa i tokom ovog narednog perioda. Inače, za sve one koji ne znaju, pošto znam da su mi se javili neki ljudi koji ne znaju konkretno šta je Vlogmas, to je inače kao period da kada su praznici, znači period od 1. decembra, neki to rade do 25. neki do kraja, ja ću raditi ceo decembar, da izbacujemo videe svaki dan. Tačnije, obično je to zasnovano na vlogovima, međutim, ja konkretno neće kod mene biti samo vlogovi, jer nekako smatram da nije toliko zanimljivo da me samo vidite svaki dan baš vlogovi i vlogovi, nego će biti i mukbang videa, i malo Q&A, i challenge-a, i videa sa različitim ljudima još, i također naravno vlogova kako kitim i sređujem cel taj deo koji će biti, koji je predoređen to kao za novogodišnje ukrase, jelkicu i tako to. Sve ćete to već vidjeti sutra s obzirom na to da je to prvi vlog. Eto sad, ekskluzivno. Uglavnom, za mene je velika stvar zato što zaista, pored svih obaveza koje imam, užasno mi je teško i nezgodno da sad odvojim vremena da svaki dan izbacujem video. Iskreno, s obzirom na to koliko provodim vremena na fakultetu i svašta nešto. Međutim, čak sam uspela da kombinujem i 3 dana će biti jedan put kratak. Jako lep i sladak i snimat ćemo vlog isto, to će isto sve biti u okviru Vlogmasa. Vidjet ćemo, zapravo nemam nikakav plan kako će to izgledati posle 20. 21. jer se vraćam u Beograd 21. Snimit ću neke videe, nadam se unapred, prosto da bih stigla, ali još uvijek nemam plan ni šta ću raditi za novu godinu, ni ništa tog tipa, tako da te videe ćemo vidjeti. Uglavnom, ja sam vrtala da vidim šta je tačno kao one year ago, šta sam tačno snimala. I sad vidim da sam najviše izbacivala videe 1 na 1. Žao mi je što nisam ove godine stigla, ali prosto nije bilo moguće sa svima da se ukombinujem. A opet, rekla sam, žao bi mi bilo da izbacim jedan sad, pa jedan za 3 meseca i slično, ali iskombinovat ćemo se u budućnosti. Zatim vidim da ima dosta videa nerešene misterije, teorije zavere i tako to, i to su zapravo videi koje vi najviše volite. I nadam se da ću ubaciti makar jedan, ako ne čak i 2 ta videa u Vlogmas. Nezgodno jer mi zaista oduzme dosta vremena. I sami to znate, jer to nisu kao vidi, ja sad sedem i ovako pričam sa vama skroz opušteno, nego prosto, eto, moram unapred sve da vidim kako šta. Inače, mnogo mi se sad sviđa ova pozadina, iako je onako skroz, da kažem, čista, baš cool izgleda, iako ću skroz sve izmenjati za praznike, tačnije kao za Vlogmas. I također želim da mi kažete, vidjet ćete već sutra u novom videu kakav je intro za Vlogmas, tako da, ako vam se dopada, pišite mi. Iskreno mi je baš dosta vremena trebalo da ga napravim, ali eto, drago mi i nadam se da ćete stići da gledate video dan za danom, jer nekako bude mi uvek žao kada vidim da neko snima Vlogmas, ne govorim konkretno za sebe, nego inače, i da nema toliko pregleda jer ljudi ne mogu da stignu da pogledaju ili tako nešto, jer kao zaista dosta vremena se za ovo odvaja. Zatim vidim da sam snimala i najgore modne trendove, to je našto izašlo sad pre par dana. Tako da taj video možda bude još jedan kroz Vlogmas. Ne znam, najviše, iskreno, najbolje mi je kada mi vi dajete neki feedback, šta je dobro, šta nije dobro. Želim također u svim videima da pozdravim neke od svojih fanpage-ova, kad smo već kod toga. Sad ću ući i pronaći i pozdraviti nekoga. Fanpage je Nadja, donja crta my, donja crta life, tako da veliki pozdrav za tebe. I gledat ću u svim nekim narednim videima da pozdravim po jedan fanpage i hvala vam puno što ih pravite. Volila bih da imamo neku listu, prosto da imam sve fanpage-ove koje postoje i koji su aktivni. Zatim sad gledam još također šta imam od videa koje sam snimala, recimo kao normalna i nafurana devojka. To nije nešto što više snimam jer nekako sam to prerasla i nije mi toliko zanimljivo. Tačnije, bilo bi mi da možda snimam to sa nekim društvom, da budi dečko i devojka, pa da to bude tako zanimljivo. Međutim, sad sama da snimam nije mi toliko nešto. I također imamo Black Friday i mnogo stvari koje sam naučila. I naučila i naručila koje tek trebaju da stignu. Tako da imamo još ova 2 dana kao dok traju ti neki popusti, taj Cyber Monday. Tako da dok sve to ne stigne neću moći da snimam Black Friday haul, ali to definitivno planiram. Tako da vidit ćemo kroz narednih par dana, gledam prošle godine, to već bio drugi video.
međutim sad nema šanse da bude drugi jer kao neće mi stići pola tih stvari, a želim sve to da ubacim u jedan video, tako da eto, nadam se da ću to uskoro ubaciti. I također, pisali ste mi svi otvaranje advent kalendara, sad tamo dok ne krenem vlogmas, napišite mi koji je advent kalendar ili šta da radim. S obzirom na to da sam prošle godine uzimala advent kalendar preko Asusa i bila je kao neka normalna cena, recimo normalno 50 tako nešto eura, međutim sad su povećali na 80 i već je stajao kao preview proizvoda koji tu stoje i onda zaista nije mi to ništa zanimljivo, tako da bih htjela nešto da ne znam šta je i opet da nešto što bi mi bilo bolje i korisnije. Tako da sad gledam manje više šta je bilo tokom vlogmas, ima nekih videa koji su super prošli, tipa kao što je smoothie challenge sa Dunjom. Tako da, eto, nadam se posle 21. da kada budem došla u Beograd da vidim ko je slobodan od ljudi koji vole da se snimaju, da zajedno snimamo neke zanimljive videe. Što se tiče kasnije, nakon vlogmasa, opet kažem, ne znam da li ću negdje putovati za novu godinu, šta će biti u tom periodu, ali gledat ću da, iako će ovo biti kao ultra naporan period, da u januaru se normalno nastaje video i onako triput nedeljno. Da, sad gledam, prošle godine su izlazili i vlogovi sa Tajlanda i to mi je jedno od omiljenih putovanja. I također ASMR video i Slime Edition i ovaj drugi. I omoga, tek sad vidim da ASMR Mukbang video ima 515.000 pregleda. Znači nisam znala da to toliko volite, definitivno ću vas snimati još jedan deo toga. I također teorije zavere i nerešeno ubistvo. Što se tiče toga i videa, eto, dosta da ne pričamo više o tome. Evo, vidjet ćete u narednim danima šta će sve izlaziti i gledat ću da to budu što neki zanimljiviji videi i nešto što vi volite. Generalno ovako, znam da je ovaj period dosta težak svim u smislu i učenja i spremanja i nekako završava se ova godina. Ja se opet imam mjesec dana, sigurno da ću ovako nešto da pričam sa vama snimiti još jednom pre kraja godine. Ali mislim da ova godina, znate onako, uvek su svi kao u fazonu jao, bože kako je bila godina, bolje da nije ni bilo ili nešto tog tipa. Iskreno, meni godina je bila skroz okej i ovo mi je nekako bio prelom, tačnije druga godina fakultete, onako kad niti ste tek krenuli, niti ste već da završavate, sad sam već pri kraju, nekako mnogo mi je sve opuštenije, mada se javlja onaj problem kao razmišljanje šta ćete kasnije, šta ćete ovo, šta ćete ono. Iskreno, radujem se što više nije 2018-2019, nego kao prelazimo već 2020. Tako da iskreno, koliko se stvari nekih promenilo, koliko se lepih stvari desilo, mislim da ću najverovatnije na Instagramu da radim taj kao recap u storijima, ne znam kako ću to podeliti, možda svaki dan da bude različiti mjesec, mislim kao u 12 dana. Ali svašta nešto je bilo, da tog puta na Tajland, do sad pola stvari iskreno ne mogu toga ni da se setim, zato što mi je to najlakše da gledam kroz Instagram ili kroz YouTube. Ove godine su bili hit videti 24 sata, makar kod mene jedem nešto, ti svi vidi imaju tipa po 300 nešto hiljada pregleda. Čak i video pokušaj da ne kažeš wow, ima 400.000 pregleda. Vrtim sad otprilike kao gledam šta je kako prolazilo. I također, pored toga, proslavila sam i rođendan ove godine, čini mi se triput. Išla na put i u toku leta, svašta nešto zanimljivo. Tako da, što se mene tiče, ova godina je bila apsolutno uspješna. Nadam se da će sljedeća biti još uspješnija. Opet verujem da ljudi koji nisu na YouTube-u toliko često verovatno gledaju se da ovu fazonu su, ono, imaš mjesec dana do kraja godine, ali sutra ćete mi vidjeti kako sređujem kitim jelku, mislim, i tako dalje, neke stvari. Tako da, kod mene praznici dolaze ranije. Tako da, eto, ovaj video je više onako neka uvertira prosto sa vama da, ono, da vam kažem šta sve otprilike spremam, šta će biti tokom vlogmasa. Biće opet i vlogova, naravno, za sve ljude koji to vole. Možda i pojavljivanje nekih novih osoba koje niste vidjeli do sada na mom kanalu. I otprilike to je bilo to. Mislim da je ovo najkraći video u posljednje vrijeme što sam izbacila, jer su sad svi moji videi ono 20 minuta plus. Međutim, nemam šta kao toliko puno da pričam sa vama u ovom videu, jer zaista je neka vrsta najave, neka vrsta, izvinjavam se ako kojim slučajem neki video ne izađe na vrijeme ili nešto, jer zaista opet tako neke stvari ne mogu 100% da garantujem, nikad ne znate što može da se dogodi. I u principu to bi bilo to. Ostavim ovaj video, da, za dve stvari. Za jedno jeste da još uvijek nisam snimjela kao ne znam nekoliko videa za vlogmas, možete mi pisati ispod šta sve želite da snimam. Također, pored toga, planiram da pravim veliki novogodišnji giveaway, tako da pišite mi šta je to nešto što biste volili da dobijete. Znači, da li je to više usmjereno na kozmetiku i tako neke stvari, da li na odeću, da li na neke gift kartice ili na tako nešto. Obično, to je zapravo i najbolja stvar kada vam neko to pokloni, toga sam bila mlađa, uopće nisam razmišljala, kao nekom sada recimo 5.000 da potrošite u Sephora ili Zari.
To je najbolja stvar jer sami izaberete što želite. Mada, opet ljudima privlačnije da ja odem u Sephora i recimo platim 5000, ne znam, dve palete ili nešto više što bih želela da poklonim, jer odmah mogu da vide šta dobijaju. Tako da eto, vidjet ćemo, pišite mi šta vi mislite o tome, jer zaista u ovom videu hoću nekako onako da smo bliski, u smislu da mi napišete sve što želite, jer se trudim i na Instagramu da odgovaram ispod slika i na YouTubeu, gde na YouTubeu skoro uvek odgovaram, znači na normalna pitanja koja su mi postavljena u bilo kakvom smislu gledam da odgovorim, a na Instagram odgovaram na komentare uvek na početku kad izbacim sliku. Tako da ne davim više, to bi bilo to. Radujem se ovom vlogmasu, nadam se da će biti stvarno 31 video od 31 dana, jer iskreno to mi je onako cilj da ispunim ove godine taman. Za svaki put kada nisam bila toliko redovna, mada nisam ja bila kao strašna u toku toga, uvek izađe minimum 1 do 2 videa nedeljno, ali inače obećavam 3, tako da nekad zazvim taj jedan, tako da eto da makar ovaj vlogmas sve to popuni. Uglavnom to je bilo to, hvala vam puno što gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se sutra u nekoj prazničnoj atmosferi. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.